I onda krećemo s Duletom ti treninzi, kao i što sam imao u Kragujevcu. Kažeš da li je bio strog? Pa jeste, znaš. Kontrolisao nas je sve. Jeste, uzimao je ključeve stanova. U to moje vreme nije bilo, ali su dolazili. Znaš, Naser i on su dođu uveč u 12 sati, vidi da li si kući. Ja sam tad došao, bili smo ja i Sale Danilović, Oliver Popović te prve godine, bio je Mutavđić, Muta 72. godište. Bilo je nas dosta tu mladih igrača, znaš, i onda je on to kontrolisao. Ali smo trenirali stvarno dosta, znaš,